progovorio o sinu. Jedno od pitanja u sinoćnoj emisiji je pitanje novinara postavljeno je za Tomu Panić. Kako komentarišeš Paulino izlaganje o vašoj vezi? Sa jedne strane je bilo lepo, a sa druge strane ne mogu da se pohvalim jer sam povredio nekoga napolju. Ne znam, u nekom sam strahu od susreta sa Nadeždom. Razmišljam da budem u Valjevu jer me je strah šta će tu sve biti i nadam se da ćemo bez procedura u sudu sve da rešimo i da se lepo dogovorimo zbog deteta. Ona zna da ja dete volim i da sam ga držao i hranio, a taj osjećaj mi mnogo nedostaje, rekao je Toma. Ja se plašim samo zbog deteta, ali ne znam kako da kažem. Muči me kako da njenim roditeljama izađem na oči, oni znaju kakav sam ja. Nadica i ja smo isti i radimo sve srcem, dodaje Toma. Mislim da ona ne može da mi zabrani ko i neka institucija da ne vidim svoje dete. Ako se desi da mi zabrane, ja se neću buniti i sedeći padiću, rekao je Toma. Naravno pitanje je bilo za Paulu, da li Mića uticao na tvoju vezu sa Tomom? Nije, ja kad sam bila sa Tomom mi nismo ni pričali u Tomi. Mi kad smo prekinuli ja sam samo pitala njega šta misli u Tomi i on mi je rekao kako je Toma dobar dečko, ali da pravi greške. Nismo pričali, davali smernice, ja nikoga ne slušam, ja sam takva. Ja nisam ni tatu poslušala, pa sam se pomirila sa Franom. Ja neću da se vodim tuđim savjetima, već kako ja mislim, rekla je Paula.